Znate da je Grad Magazin uvek prisutan tamo gde su inovacije, gde su neke dobre kvalitetne stvari, bez obzira iz koje oblasti dolaze. Sad se selimo u oblast, mogu da kažem, ulepšavanja, u oblast svega onoga što mi za nas zovemo zdravlja. Kada ste zdravi, onda ste i lepi i mnogo toga još. Kada pričamo o svemu ovome, gospodin koji se zove dr. Aleksandar Genčov, inače po vokaciji doktora, sada na poziciji generalnog direktora za sve zemlje jugoistočne Evrope za kompaniju Egelita Helios, u pitanju je lider u proizvodnji, sad dobro zapamtite ovo, bioaktivnih kolagenovih peptida iz sportskog menadžmenta ili u sportskom menadžmentu. Ali da ja nešto ne pogrešim, gospodin Genčov je ovde, dobrodošli. Dobro, prvo dobro vas našao. Kurtoazija je da se kaže da je čast gostovati u nekim televizijama, ali ovog puta zaista ja iz srca moram da kažem da mi je čast što sam gostin u Grandu i što mogu da predstavim kompaniju koju zastupam. To je bez lažne skromnosti, lider, najbolja kompanija u onome što radi i posebna mi je čast što ide slogan najboljih kod najboljih. Nije fraza, pratimo svi Balkan, pratimo svi televizije i zaista koristim ovu priliku da izrazim veliku čast što sam gost u tako uspešnoj i tako gledanoj u svim oblastima televizije. Za vas je specifično što vi delujete na više polja. Ovo što mi sada vidimo, ovoj funkciji u kojoj smo vas sada ugostili, nije jedino što radite. Vi ste jedan od vrhunskih političkih analitičara, takođe sponsor sportskih i društvenih aktivnosti. Pa otkud u ovom domenu? Da, dobro ste to saznali. Raznovrsnost delovanja, raznovrsnost dopira do informacije od svakog jakog vida i želja da se komunicira sa modernim svetom i ono što je moderni svet postigao, odvukao me je u ovu zonu. Da, to je tačno. Bavio sam se raznoraznim analizama u životu. Ja sam ponosan na moje obrazovanje i ono što sam postigao. Bio sam i u Sjedinjenim Američkim Državama i na političkim studijama na Harvardu kratkom periodu, ali ovog puta u ovoj ulozi predstavljanje koje sam sada je došlo od istinske želje da se uradi nešto za dobrobit pre svega društva, koliko god ovo da zvuči kao fraza, koliko god da ovo svi kažu kad se bave medicinom i zdravljem. To je tako i ja ne mogu da ne kažem da je moj glavni motiv bio tamo gde mogu da ispunim i sebe, ali da budem i koristan i za njemačku kompaniju koju predstavljam i za društvo. Koliko god to delovalo kao kliše, to je to. A vidimo sada vaš sajt heliosmedical.rs, vidimo proizvod o kom pričamo, pa evo možda malo više da kažemo šta konkretno i na šta deluje ovaj proizvod i kako mi to u stvari promovišemo zdravlje. Teško je to reći u 10-15 minuta, ali pokušat ću. CH Alfa je originator bioaktivnih kolagenovih peptida i originator generičke sastojke koja se zove Fortigel. Fortigel je skup 4 aminokiselina, tačno određenih aminokiselina. Ovo lekari i medicinska lica o kojima pričam to dobro znaju, koji može provereno da se proveri, vrši utjecaj, odnosno deluje na hondrocite u rskavici, u stimuliranju, stvaranju novog kolagena i ne samo novog kolagena, nego i kolagena i proteoglikana. Kad me pitate šta je specifičnost, specifičnost je što je jedina, unikalna kompanija koja kad kažemo kolagenovih peptida, ne mislimo opšto oko kolagenovih peptida svugde u telu, nego se misli striktno u različitim delovima tela, kao što je u ovom slučaju kod regeneracije rskavice. Videli smo sada ove tačkice koje dok mi pričamo, znači to su kukovi, to su zglobovi, to su kolena, to su ramena, laktovi, zglobovi ruku. To je svugde gde se stimuliše stvaranje novog kolagena i ne samo kolagena, jer se rskavica sastoji, lekari, a i neki od gledaoci to dobro znaju, se sastoji od kolagena, hondrocita, ali i od polisaharida proteoglikana. Ovaj preparat, mislim, svi, znate, farmacija je ratno polje, isto kao politika. Svi kažu, mi smo najbolji, ovo je najbolje, nema kao kod nas. I mi smo svesni toga,
Ali, lutajući sa istinom, moramo da kažemo da je CH-alfa originator Fortigela. Fortigel se nalazi u mnogim drugim kolagenskim preparatima i kao takvog mi moramo da istaknemo njegovu vrednost kao lider bioaktivnih kolagenovih peptida u oblasti reumatoidnih oboljenja, u oblasti tamo gde je na svugde je potrebna da se vrati, da se regeneriše rskavica u tetive, u ligamentu, u meniskus. Imamo odličnih rezultata kod hondromalacije i patele. Znači, pomaže u stvaranju novog kolagena i proteoglikana, da budem još jasniji. I što je najbitnije, kad već pričamo u ovom pravcu, malo srpsko-hrvatski znam, ali bivša Jugoslavija je djelovala. Odlično da pričate i na makedonskom sve razumemo ovdje, sve jezike govorimo. Da, dobro, ipak radi razumeju ljudi, ništa se vi ne sekirate, da. Malo mi ne teče baš misla na srpski jezik. Ne, nemam tremu, zato što... Ne, treba ni da imate tremu, pa vi znate šta je vaš proizvod. To što želim da kažem i što je specifično za ovaj proizvod je da je ispitivan na dva velika svjetska univerziteta, odnosno na tri. Dobro. To je Collagen Research Institute u Kiel u Njemačkoj. I to je fakt i to može da se proveri. I to je nešto što smo mi ponosni, odnosno kompaniju koju zastupam. Drugo, zastupljen je u ispitivanju na Taft Medical Center 2011. godine su vršene studije, što je davno i ne tako davno, zato što mora da se ispita pre nego što se pusti u upotrebu. Znači, Taft Medical Center na Harvardu je potvrdio u studiji proizvodnju proteoglikana u rskavici. To je drugi. I treći je Penn State University u Sjedinjenim američkim državama, Pensilvanija. Bili smo deo mnogih svetskih događaja. Pomagali smo mnoge vrhunske svetske reprezentacije. Rekli smo sportski menadžment, da. To je drugi deo koji radi kompanija, sport je moja velika ljubav, sport, isto tako sve javne nastupe gde možemo da pomognemo. I muzika. Čula sam da ste fan Zvezda Granda. Pa da, da, isto, da. Imate li svog favorita ove godine? Pa dobro, imamo naravno da ima u takvoj velikoj konkurenciji kao što je sada. Iskreno, moram da kažem opet ne kao kurtoazije, ovo je stvarno neverovatan kako je Grant skupio toliko kvalitetnih ljudi na jedno mesto. Mladi, ovo je konkurencija za koje je zapisati, za knjige je ispisati, ne samo kako ih je skupio, nego kako ih je izmenadžirao i kako je postao dostupan toliko brojem ljudi. Znate, marketing je moć izražavanja. Ali kako god da se izrazite, možete vi da se izrazite na milion načina da budete dobar govornik erudita. Ako ne predstavljate kvalitet, ako nemate kvalitet onome što nudite, surovi pazar, ne samo zapadne Evrope, nego i Srbije, koja pripada sve više i više Evropi, moram da pohvalim ovu zemlju, to isto tako osjećam neku dužnost. Onda nemate šta da tražite. Ne možete, znači prazne priče retko gde prolaze. Ako ne date šta stoji iza vas, koja su ispitivanja napravljena. Evo, recimo opet da kažemo... Da se vratimo na proizvod. Proizvod je unikalan zato što deluje selektivno tamo gde treba kolagen. Ne može sa jednim kolagenom da se deluje na lice. Imamo mi preparat Kiru koji je u svom osnovu ima verisol. Da, znači malo su različiti aminokiselinski sastav da se deluje, zato što ne možete na isti način da stimulirate dermocit u koži, da stimulirate kolagenove ćelije u kosti, zato što se kolagen nalazi i u kostima, i da stimulirate rskavica sa jednim istim preparatom. To je to što kompanija Gelitu pravi različita malo od gde mogu da se pronađu vaši proizvodi? Mi smo sada vidjeli ovdje, dok smo mi razgovarali, heliosmedical.rs i proizvod kako izgleda i dosta performansi ovog proizvoda smo čuli, ali zanima me da li ste dostupni u svim prodavnicama, da li radite online prodaju, na koji način? Da, radimo online prodaju. Možda se vidi na sajt koji je istaknut ovdje. Koji je istaknut. Tu može da se vidi i telefon, tu može da se vide
način na koji može doći. Snabdeni smo u svim apotekama. Ipak je, moram da priznam, ovo je neki vid početak ovog preparata u Srbiji, zato što željeli smo da idemo možda težim putem, ali kvalitetnijim putem upoznavanja medicinske javnosti, upoznavanja javnosti sa svojstvima koji ima ovaj proizvod. Sasvim svesni da je sve u životu biznis, ali... Zanima me, pošto je ovo u tečnom stanju, ja bih sad ovo otvorila da pokažem, ali vidim sada, da li ovo može da se šalje u inostranstvo? Da li može da se šalje u Ameriku? Da li može da se šalje, ne znam, u zapadnu Evropu? Kako stojite sa tim? Jer znam mnogo ljudi koji gledaju sada ovo i preko bare, što bi rekli, koji će biti zainteresovani upravo za ovo. Da, moram da priznam da retko kada ne znam nešto da odgovorim, ali... Nije valjda da sam vas ja pitala tako nešto. Ne, oko slanja imate zakonske procedure carinskih uprava pojedinih zemalja. Ali ovo pitanje se lako odgovara. Ja sam, mi, znači naša kompanija, kompaniju koju ja vodim, koju zastupam, koja je u svim zemljama jugoistočne Evrope i kojima prodajemo, ima u svaku zemlju domicilno. Mi smo bili sretni da kažemo da možemo da pošaljemo i verovatno, poštujući svih zakonskih normi, pošto je registriran u svim zemljama Evrope, verovatno možemo. Ali moramo da budemo iskreni, moramo da budemo da šaljemo i tačne informacije. Možda bi nama bilo lakše i bolje da kažemo da možemo da ga šaljemo. Možemo, ali mogu da ga nađu i mogu da ga nađu u zemljama svim zapadnim Evrope, u Austriji, u Njemačkoj, u Dobro, kako ste vi, na kom nivou ste prisutni u Srbiji? Kako je došlo do saradnje sa našom televizijom? Pa, saradnjom sa televizijom je došla, opet sad, da budem i ja neskroman i ajde da ispašće da je reklama i vaše televizije, što nije mi cilj i nije mi moj stil delovanja. Pa došlo je zato što svaka velika kompanija traži najbolje. To je prvi odgovor. Znači, odgovor je jednostavan. Tražeći način da izrazite sebe, dolazite do putem medija, putem informacija u današnji svet. Biznis su ljudi i informacije. Znači, ukoliko imate prave ljude... Slažem se sa vama. Znači, bavim se i motivacionim govorima. To niste napomenuli. To nismo imali kao informaciju. Pišem neke članke o uspehu sa svim relativnošću reći uspeh. Kako do uspeha zadržati, sačuvati. Kako do uspeha, da. Kako, evo, već vas zovu, nismo ugasili telefon. Dobro, nismo ugasili, što je isto biznis greška, ali je prirodno da napraviti neke greške. Opustite se, to se dešava sa uživom programu. Tako da, vidite, intervju je dobro. Ja moram opet da kažem da sam zaista srećan što sam ovde. U životu nije najvažniji deo biznisa. Nekad treba da predstavite i sebe i kompanija. Rezultati dolaze ili ne dolaze. Sa velikim trudom i velikim radom verojatno rezultati dođu. Mi smo prisutni, volimo ovu zemlju, kvalitetna je zemlja, ima kvalitetne medicinske kadrove, mnogo. Ima izuzetno dobar medicinski performans, ali to što ima dobar medicinski performans je samo naš plus, zato što, verujte mi, mnogo, mnogo lakše prolazimo tamo gde je jača konkurencija. Zato što imate kvalitetan proizvod. Apsolutno, i to je to. I mi uvek kažemo svim gledaocima, svim našim pratiocima da u životu ne treba da veruju svima koji šta će da kaže, nego da proveri. Internet je dostupan, mediji su dostupni, dostupne su sve informacije, tako da... Aleksandra, puno hvala na ovoj vrlo inspirativnoj priči vezano za nešto što možda ljudi nisu znali kako radi, ali sada posle vaše priče mislim da im je potpuno jasno. Hvala i vama. Iskreno, bilo mi je najiskrenije zadovoljstvo. Želim vam uspeh u radu. Dođete ponovo. I da, nadajmo se da ćemo imati opet prilike da surađujemo. Hvala najlepše. Hvala i vama.